Ficou 2 odds. Ai, dodge daqui espaço, sai. Né, mojo, pimenta. Passa, não, de moze, mal para direita da Anete, nesse feriego. Ai, dois de gizedes. Dobro, tu te checa, mai, dodge. Me pomoge, Angela. Pa dobro, može, aj, dođi onda u 3, ajde. 1-6, ne, može, čekat ćeš me opet malo, pa ne me vezi. Ali ne mogu te čekat, mora ga izjedeš, što pre. Ne može, rekao sam ti jedan budi tamo. Zašto ne može, tačno. Bre, zašto? Ja ne verujem, me. Slušaj, ujutru ću opet te zovem. Dobro, ajde, 9. Može. Probudi me da spremim kondom i to sve, znaš. I opet te zovem u 10, i onda te opet zovem u 1. E, može, i onda u 2 mi ga ispaseš, dogovoreno. Da. E, može. Ajde, izvaći ću večeras opet. Ajde, izveš mi kitu, ajde. Ćao. Sad ješ da spavaš, sad ješ da spavaš. Ajde, ispuši ga. Ovo je ništa, ništa. Tak je 5 sati, tako da ne ješ da spavaš. Ajde, ćao, Anđela. Ali ajde, izedi mi ga, ajde, ajde, ajde. Zovem te u 8. Ajde, na kurac te nosam, ajde. Uđenjam. Ćao.